naš novi video. Kao što znate, Ernest vam uvijek daje neke challenge da lajkate naš video. E, ovaj put ćemo vam dati ja i Larisa. A to je da lajkate naš video sa nosom, ali zatvorenih očiju! Da. Da, ljudi moji! Šta si rekla? Ništa! Šta si rekla? Da ja... Da oni lajkaju naš video sa zatvorenim očima. Nosom, o, bez nosa, znači, sa zatvorenim znači, očima. Znači, sa nosom da zatvore oči da ovako lajkuju video. Da. Ja sam nje prije uvijek podržavao, ljudi, jesam vas podržavao, kako se zove. Jesam vas podržavao svaki put što se tiče toga, ali ovaj put to je nemoguće. Da vi lajkate naš video zatvorenim očima i plus da lajkate ga ovako s nosom. Pa mogu! Znači, ja ću ovaj prvi put reći smotanić, smotanica i to ne mrete napraviti. Tako da, ja ode kući i nema šanse da oni lajkuju video. Aj, čao. Aj, čao. Ljudi moji, ne obazirajte se na Ernesta. Ljudi, lajkajte. Lajkajte ga otvorenim očima. Ovaj put ćemo da zeznemo Ernesta i da oborimo rekord sa lajkovima. I napišite na komentarima, Ernest, mi smo uspjeli, vi ste smotan. Tako je, ljudi moji, tako da. Ovaj ćemo put malo da varamo, znači lajkaj ga, lajkaj, ajmo, lajkajte ga nosom, ali otvorenih očima. To Ernest neće znati. Kaže, bye. I čao ljudi, ja sam danas došla sad, ja sam sad ljudi došla iz škola. Ovdje sad ljudi vama pokazati moj novi setup. Znate mene ljudi, ono, ja Larisa iz Friendova. Idem vam sad ljudi pokazati moj novi setup. Idemo da vidimo. I ljudi, oh, mace! Dočekam ljudi da vam pokažem novi set. Ernese! Ernešte! Šta ti glumiš? Šta ti glumiš? Nema se sramoti, Ernest. Kako što slušalce? Hajde, odmakni mi se. Spusti se dole, hajde. Šta je? Šta se ti sramotiš? Šta ti radiš tude? Čim se sramotim, Larisa? Šta ti, kako što slušalce? Najbolje slušalce koje mogu biti najskuplje. Najskuplje slušalce. Šta se smiješ? Šta se smiješ? Malo sutra su najskuplje! Šta smiješ? Šta ti kao ti imaš bolje slušalce? Imaš pa, imaš govno bolje. Ti si Erneste siromaš! Ti imaš samo gaće usrane! Kako ja mogu biti siroma kad sam ja najbolji youtuber od ome područja? Znači, najbolji sam ja youtuber, ti mi ne vičeš. Viš ti slušalce, ovo sam ja platio 15.000 eura. 15.000 eura? Gle ovo, ti ovo nikad još vodim. Evo, gle, ti u životu nikad neš imati, gledaj ovo, kad se više ne da slušat muzika. Sam stavim uđe tako. I to je to, ja idem, kad mi se slušam muzika. Gledaj, kad mi se slušam muzika, hopa. Gleda, hendica cara, pa krendi strandi pankara, znači... Erneste, nemoj se, molim te, sramotiti, ti siromaš, ti imaš samo usrane gače. Eto šta imaš. A šta ti imaš? Ja imam svašta, ja sam bogata. Kao, ti si najbogatiji youtuber. Pa jesam. Ne, Larisa, nemoj se... Ti si najraš... Niko te živ, neće da gleda. Možda ti pokažem moj novi setup. Što je vidi moj setup? Hajde vidim. Vidiš kad zaslužiš. Sad nije, zato što sam ga sredio. Znači, setup je znači bomba. Bomba. Što smiješ? A gdje tebi mobitel? Pa, puni mi se. Šta? Šta sad? Ti kao imaš mu? Pa ja imam iPhone 13 Pro Max. Nije. Pa vidi se da snimam. Eto, to je speak, sigurno. De, Larisa, šutim. Možda ti pokažem moj novi setup, hajde. Neću, još. Znači, ja imam bolji setup od tvojega. Znači, imam monitor, imam kompjuter, imam stolcu. Imam, znači, sve najbolje. Ti to u životu. Možda ti ja nešto kažem. Hajde, kažem. Imam jedan ormar, imam dva ormara, imam najveći krevet, imam dvi stolce, dva stola, tri kompjutera, jedan monitor koji svijetli, imam tastaturu koja svijetli i miš koji svijetli i ono nešto za miš. Kako ti to sve moraš imati, gle kojiš nas? Ti si dijete, ti još to ne možeš imati, ti nikako ne možeš biti najbolji. Pa, boli me briga, ja mogu inako imati svašta. Preglede na video. Imam 100.000 subscribera. 100.000 subscribera? Da, dobila sam Blade Button. Pa šta, šta se smije? Silver Blade Button, 100.000 subscribera. Gdje
ljudi dole pišite u komentarima, molim vas, jel ona ima 100.000 subscribera. Larisa da ima 100.000 subscribera, da je ona najbolji i najbogatiji YouTuber. Haj, nemoj Ernest, laj, haj, koliko ti onda imaš lajkova? Ja imam lajkova, imam 50 lajkova i imam 120 subscribera. Šta bi ti? Ti kad vidiš moj setup i ljudi kad vide moj setup, kako sam ja to sredio, kako sam ja najbolji faktički YouTuber, najbolji, ima, i ti samo ostaj tekst. Viš kako sam se oblačim, gle ovo. Fuj! Ko? Znači, fuj, sve fuj! Gle, papuča, Armani, Giovanni, trenarka, Versace, gaće, majica, bijela neka, obično nisam ćeo davati puno papara za majicu, i duksarca, Abidasa, ma. Gle ti mene, nove patike, hlačena, trejgere i bijela majica. Ajde, šta ste sebi kupilo ti par od YouTube, nisi ništa. Ja sam bar sebi nešto kupio. Ja se bar nešto vidiš da se kupi, slušalce, Larisa, slušalce. Jer bar svijetle. Svijetle. Pa deo na pal da vidim. Ne mogu sad ne mogu jer, ne mogu jer sam. Aj, ljudi moj, i ovo sam auto kupio od YouTube. Nemoj lagat, ovo je moj auto. Ne znam ja vozat. Eto, i ti lažeš, sad ti nekada imaš kao najbolji set. Aj pogodi, aj vam Larisa, aj pogodi, ako moraš pogoditi, gdje moj sete bude. Znači, aj pokušaj pogoditi, hajde, molim. U žbunju. Ošo mi! Jel on sete? Jes, evo ga, vidi. Joj Larisa, gdje ne možeš... Imaj, onda ušu imam. Ha? Hajde, ušti, ti si rekao da si najbogatiji, najbolji YouTuber, hajde vidimo, gdje to? Znaš li gdje? Ne znaš, ja ću ti pokazati. Zatvori oči, stvari, ja ću zatvoriti oči. Hodaj, stvari. Uzmi ovako, ukreni se unazad i hodaj u rikverc polako. Ja idem da otvorim svoj setup. Znači polako hodaj ljudi, evo da se Larisa ugljeni, moj da se okrećeš. Dok ti ja ne rečem, ljudi, sad ćete vi prvi vidjeti moj setup. I obavezno sad kad vidite moj setup, dole, znači ovdje je moj setup. Ja sam to svoje studije napravio, sad ćete vidjeti kad otvorim ovu. Znači, ima da vidjeti sad, osjećate bez teksta. Gledajte, li sam skup sto otvara, gledaj sine, gledaj, opa. Znači rukom sve moraš, jebi ga, ne mreš sam. Malo škripi. Ali to će ja popraviti, to stakata vrata, niko živi ne može ući unutra, polako Larisa hodaj, ljudi, znači i vi ćete predvidjeti sad. Gledajte ovo ljudi, znači, molim vas, pišite mi dole u komentarima, znači, jel moj setup ljep, stani tu, nemoj da se okućeš još, ostan tu. Znači ljudi, prije nego što Larisa vidi moj setup, obavez dole u komentarima napišite. Kakav je moj setup, jel bolji, ucijenite ga od 1 do 10, znači želim da vidim koliko vas navija za mene, a koliko stani, a koliko vas navija za Larisu. Znači obavezno to znači da ste ne pisali, znači ako moj setup bolji od Larisinog napišite Ernesta tvoj setup bolji od Larisinog, ili ako Larisin bolji setup od Ernestovog, to isto ne pišite, znači da je Larisin setup bolji. Tako da, Larisa, sad kad ovo vidiš, ti ovo u životu neš vidjeti, znači u životu, ti ovo nikad neš u životu imeti, znači nikad, znači K, šta dođe na kraju, K? K, Adam. Nikad, sad se polako kreni, pogledaj moj setup, hajde. Uđi slobodno nude, sam, stani, dvije mjese, čiste patike, digni. Druga. Čista je, ulezi, malo sam ljudi usao unutra. Hajde, ulezi. Ovo smrdi unutra, Erneste. Šta je ovo? Ovo je fuj, Erneste. Što fuj? Vid stolce, ko drvena Marija. Što vid stolce? Šta vidi stoci? Stoci znači, vidi li stoci? Znači, stoci ne mre ljudi nikud, ovdje imam, kao što vidite, imam struju. Evo, hajde prođi sam. Pazi, imam samo ovu kosilac pokvariti. Hajde, prođi. Evo, Joana meni viče, fuj. Šta fuj, bog te, nije. Ovo tebi radi ovdje. Ha? Ovo tebi radi. Pa, hvala bog radi kao su najbolji YouTuber na Balkanu, znači. Hajde, prođi, nemoj mi smijeti. Evo, ljudi, da vi to vidite. Da vidite to iz ove perspektive kako to izgleda kad ja se... Hajde prolezi, nemoj mi vikit ništa, Erneste. Šta mi guraš ovdje? Moj ja ići fino u svoje kuće, ja tebi pokažem moj setup. Ne mere, sačka dok ti ne vidiš moj i to sve. Evo, snimimo diza ljudima kako to izgleda, čekaj. Snim to diza, evo. Evo ljudi, kako, odmakni se Larisa, odmakni se slobodno. Još malo. Evo ljudi, kako, ja kad igram imam i daljinski, znači ona nema daljinskog. Znači ljudi. To znači ovako izgleda, uzmem ovu tastaturu, izvučem je i ovako,
malo stoji ukrivo televizija, a to je zato što, kako se ovdje, imam problema sa vrate, ne mogu ovako rano puno držati, nego ovako bar, onda, i onda ovako igram. Igram ovako, i onda kad trebam snimiti video, znači to vam izgleda ovako, daj mi Larisa ljudima pokažem. Samo ti smi, znači imam bolji setup, nek ti, i ti nikad ovakvi setup neš imeti. Znači ljudi, to vam nosim... Ti, ja ne sam, mogu ti nešto reći? Ah, hajde, reci, hajde. Znači, ja tebi sad budem pokazala moj novi setup. Ti bi, znači, rekao, wow, mogu biti kod tebe. Znaš kako je to fino, dobro, bolje od ovog sranje. Neću to nikad reći. Kako ti možeš, gle kompjutera, gle motalce, gle testure, gle. Jesu li da malo ima prašne kao što vidite, ali bože moj, ne stignem, radi se puno, radi se puno. Dobro, vidim da je ovo čisto bar. Radi se, te šuci ti znaš. A ovo... Šta ti znaš? Ti nije to ni obrso! Koji? Fuj! Pa to je čisto, to ja moram zapisivati broj kad ovako nešto. Ljudi, znači pišite, znači obavezno komentare kakav vam je moj setup kao najboljeg youtubera, znači. Znači, ja sam najbogatiji, ne Larisa. Tako da, Larisa, sad slobodno možemo ići da vidimo tvoj setup. Znači, što se mene tiče. Hajde, hodaj ispred me, izađi prvo odatle. Polako, nemoj da mi šta oštiš tude. To za sve platit ću 50.000 eura. Alo, hajde izlazi van. Moram, ljudi, obavezno da zatvorim ovaj setup da ne bi ko ovo ukrao, ne taj Bože. Znači, nije se ovim zezeti. Znači, nije nikako. Zaključano. Hajde sad vidim tvoj, sad gdje tvoj setup bude uopće? Uopće. Ti te imaš u kući? Da. Bog te, neće, jel moguće? Hajde. Jel ja mogu stvarno? Da, može. Hajde ljudi, idem baš da vidim kakav je tu Larisa setup, jel to išta valja? Javimo vam se gore kad stignemo, znači baš me zanima, jel to u njeh, wow, kako ona kaže. Ajde upitaj Erneste. Ulazim, šta je? Da stani! Što je sva? Ne ulazi u papućama, izuj se van! Kako si ti mi smogao? Uću, evo. Jel čisto? Vidim. Brže, nemoj ima vrem, nemoj mi... Ha, druga! Čisto, evo, ajde vidim taj koji set. Prvo, stan, zatvori brata. Tvoj što mrzim ovdje kao bogati gamer, i sad već super ruke, da mi ne diraš moje s tim... Gdje, ne znam ja. Da mi ne diraš moje prljave, da mi ne diraš s tim svojim prljavim rukama. Viš šta imam, ide? Gle, uzme ovako četku, ako stisnem i tu imam past. Ti to nemaš, ajde peri bolje. Gdje vamo gledaj, jel dobro? Jel treba još? Ober, sad otari ruke. Ha? Tari ruke sa peškirom. Oh, te šta vi svi bogati imate, krteno. Dač moj, jedan da ponesem kući. Šta ovo je za ruke ili zašto je ovo? Za ruke i lice. Šta je ovo, sprej ovaj? To je sprej za kosu. Što mi nisi rekla nama, bre? A šta je ovo, za ovo? E, to je za parfum. To je parfum. Ispod, gdje sam molim te parfema to, od toga? Od Odini? Da. Šta, kao da ne smrdim tvoj sob, ili šta? Da. Pa ne usta! Tu imaš peškira milijun. Čije ti je sad? Dva? Ne! Čije je? Tu je velika dnevna i kuhinja. Ovdje se, a ja ovdje se. Nije. Nego? Aj, tvrdo, tvrdo! Što ti imaš dobri patika, pumaj svega. Vidje ove, tam, daš. Kod obučice. Ovi ovdje će mi dati. Ne zanima ti. Šut. Jel ovdje sad? A gdje šut? Nije to, gdje... Samo viđaj šta je. Baš viš šta je. Ovo je fri, uci, ti gori ne kumene dole. Al, baš, 100%. Šta tu, doslovno imaš samo kauč. Uđi! Hajde uđi! Hajde uđi! Pa šta će uđi? Šta smo zvona bez uđe? Doslovno imaš... Te uđi ba! Gle, i slip! Šta? Šta li? Oooooj! Koji setup! Bog te neće! Ljudi moj! Ovo nije tvoje, ti lažeš! Yes! Ljudi, vidi ovo! Ovdje ima jedna igrica! Ovdje ima druga! Ovdje ima treća! Da ti kažem što je ima. Gledaj, šta je ono tamo? Šta je ono tamo? Šta je ovo? Ma ne to, ovo ovdje! Kompjuter tu! Kako svijetli, Bog te stvorio, drag! Gledaj ovo!
Gledaj ovo, gledaj ovo, unutra isto svijetli. Hajde ti sve kažem što se... Oj, čekaj, čekaj da se nagledam dobro. Wow! Čekaj, kakva je ovo igrica? To je auto. Kako ti radi? Kako ti radi? Doslovno ti radi, na jednom kompjuteru radi tri igrice. Čekaj, koja je ovo igrica? A to je Fortnite. Ovo Fortnite? Kako dobro, a što je ovo vamo desno? A to je Roblox, Squid Game. Ljudi! O, i ti ovo ovako sve igraš i snimaš ovdje i sve. A što je ono, a što je ono gore? O to. Ja. To je Play Button, 100.000 subscribera. O, to ono što ti je rekla da si dobila? Da, evo, piši tu friendovi, ja. Ljudi, znači ne mogu da vjerujem. Znači, ljudi, ne mogu da vjerujem. Znači, Larisa, ne znam, stvarno. Ovo su ove dlanke, a ove daneske da mogu mijenjati dvoje. Wow! Dijelo koju. Koliko to svijet... Čekaj, a šta je, ovo? Kako ti šta je? To je joystick. Koliko joystick? Gdje kabel? Za nogomet. Za nogomet, možeš igrati auta i to isto. Da, svače, da. Sigurno? Da. Oj, koliko se ovo platila? 100.000 eura. Bog te neće, gledajte ljudi ovo. I 500 eura. 500 eura? A čekaj, kako nema kabla? Kako ti igraš, onda ne radi. To nema kabla. To onaj bežiš. To radi. To ona bežiš. Kako se, što je ovo tastatura ona, jel? Tastatura. Koliko u tebe čisto fino. Čekaj, pođi i njoj kabel. Pa to ne te, pa... Ne treba kabel, to je isto bežični. Bog te stvoče, a ovo šta je? To je miš. Ni ovdje nema kabla, ovo. A to je miš. Pa nije ni čudno. Evo su slušalce, ovo su ti slušalce, ovo ima mikrofon. To one svijetli, imaju mikrofon. Bog te stvoju. Ajde ti kažem sve što. Čekaj, ovako, ljudi ovako, evo dobro pogledajte Larisin setup. Znači, i obavezno dole u komentarima napišite čiji je seta bolji, od siromašnog youtubera, to jest Ernesta, ili od bogatog youtubera, od Larise. Znači, stvarno me zanima, evo, vaše mišljenje, mada ja znam da vi mene volite, da je svi ne pizda moj seta bolji, 100%, ja vam vjerujem. Slušaj me. Znači, svi obavezno, znači, dole u komentarima, znači, napišite, kao se zove, čiji je seta bolji, od Larise ili Ernestu. Hajde, slušaj više, Ernest. Znači, prvo krevet snimi. Da. Gle, krevet, ako... Pa ti je tako mala, gledaj koliki krevet. I ti ovdje sama spavaš. Da. Bog te, dalje, što je... Tu ga urmaram. Gledajte ljudu. Ovdje imaš robi. Ja robi ovako nisam nikad imao u životu. Ovaj, treba ću si kupiti neke... Bog te, neće. Mogu li Larisa tu s tobom igrati? Možeš. Mogu! Šta ti se ne možeš? A što staka? Jer i ti meni ne daš da se igram tvoje pa, kako ću i dati? Još plus smrdi. Kako ću dati kad ste rekla dole moj setup smrdi da je ružno, da je sve bez veze? Pa možda da je malo ga očistiš. Nije, da ga malo očistiš. Mogu sad još reći. Ovo stolica, imam još jedan, ovo je nova stolica, možda ću ovo... Ovo ću možda nekome dati s jako koja je izderana. A, ko hoće besplatno? Oj, krute, no hrvo. Ovo je za podloga. Rekla si da je tu onaj joystick. Da, joystick, da se tu... Znači, ljudi, evo, pogledajte još jednom. Novi miš. Kako se ovi ljudi, pogledajte još jednom. Tri kompjutera, kamera. Gledaj video. O, ti gore imaš kameru. Da. I ti tu da upališ, ti snimaš one videe, jel? Da. Bog te stvorio. Wow, znači wow. Imam i PlayStation 5. Bog te, neće. Ma briga me za PlayStation, ja ovako više volim kompjutere. Ti lažeš, ovo nije tvoje. Jeste, moje. Bog te stvorio, dragi. Wow, ali opet ja sam ukla da sam ja bolji youtuber i da ti ne znaš snimit vide, da si još dijete, da ne znaš editoviti, da ne znaš ništa, ja znam sve. Zato ljudi, obavezno, piš dole komentarima da sam ja bolji youtuber od ovoga ovdje djeteta retardiranog, znači ja sam... Ja znam snimati i znam editovi videe. Nema... Ja sad ću onda meni kompjuter. Pa mogu ja imati kompjuter najbolji, ali opet ako ne znam ništa raditi šta će. Znam editovi, ja tu sama živim. Ti samo ovdje živiš i sve radiš. Pa zato nema nikoga. Daj, molim te, Larisa, nema prišti drugosti. Imam onog... O,
telefonu. Pomoćnika, dva pomoćnika. Otišu. Imaš kao ljude što rade za tebe, jel? Da, imam dva pomoćnika, otišu sad u trgovinu da mi kupi se stvari, oni sa mnom žive. Daj, Larisa, molim te, imaj prišli gluposti. I još neka jedna moja prijateljica. Ljudi, Bog te neće. Setup, znači, ma nema vidjeti setup ništa. Znači, Larisa... Setup. I još plus nemaš ni prozora. Pa šta će mi prozor, gamer igri u mraku. Hajde, maš van. Zoštu? Maš van. Zoštu? Maš van, kaže. Pa daj da malo igram s tobom, rekao da mogu igrati. Nisam, ja s tebe zezala jer smrdiš, smrdiš. I sad ti meni zbacaš van jer ja smrdim. Da. Ma maš, jedi guvna i ti tvoj setup. Nije, nije. Ti iš meni uvijek ti maš, ti iš, maš ti, ma šta tamo ti? Da, da je mokrel! Ljud, kako zove meni, vidiš da ja sam od njega. Ma ne dam ti ništa, šta ovaj, šta? Vraćaj mi iPhone! Sad si me izbacila iz svoje kuće i što će iPhone nazad, jel? Da, daj mamu, to je moj iPhone. Čekaj, ti si rekla da si najbogatiji youtuber, jel? Da. Jesi li ti najbogatiji youtuber? Da. I imaš puno para? Da. Onda sebi kup iPhone, ne dam ti, jer guvna. Ona će meni vikati. Ona će meni vikati. Gle, šta bi ona meni rekla, gle, gle, gle. Ti nemaš svoj, ti nemaš svoj, eto. Marš u kuću. Nemam svijet. Ljudi, znači, eto. Ja, ajde, dole, bolje, bolje snimam video, nek ti nemaš pojma. Idem svoj setup. Kako, joj. Ona će meni vikati. Evo, ljudi, evo, pogledajte još jedno moj setup. Iđe ja živim i pišite dole u komentarima, znači, čiji je setup bolji. Od Larise ili od Ernesta, to jest ko je bolji youtuber, a tko je siromašniji, tko je bogatiji, tj. Tko je siromašniji, znači obavezno svi dole u komentarima napišite. Tako da ljudi, vidimo se u idućem videu, a ja sad idem da igram i da snimam video i da pokažem Larisi da sam ja puno bolji youtuber od nje. Ćao!